Večeras u biblioteci gimnazije Miloš Savković biće predstavljena šesta po redu knjiga Nenada Rapopovića, Priče iz Nehata, pa evo, navikli smo skoro svake godine po jedna vaša nova priča, jedna nova knjiga. Šta nam donosi ova? Naslov Priče iz Nehata otvara fusnota kristalno jasna i u isti mah potpuno nejasna misao koja glasi: možeš da vidiš sebe, a mogao bi sebe i da se sećaš, što kasnije stvori iluziju da si posmatrao, kojom ili razumemo da trajemo na ovom svetu ili nas ponese tako duboka voda reke vremena da nismo svesni niti mesta u kome stojimo, a okončava ga nimalo optimistična filozofska upitanost koja glasi: jesmo li i mi delatnici u Gospodovom vinogradu ili tek mali ljudski crvi i bele buve što grizu lišće koje ostavlja prostor za razmišljanje, rekao bih najpre bojazan, da li Bog uopšte ima saznanja da i mi postojimo. Knjiga Priče iz Nehata je veoma psihološki osančena, njome vijuga poetski krvotok i narativni okvir treba posmatrati kroz prizmu duhovne eseistike jednog pisca koji je uspeo da uredi složene odnose unutar sebe kroz dugačak proces promišljanja i samoispitivanja. Za vas kažu da radite praktično analizu i društva i ljudi. Šta ovoga puta? Zaspali smo jako duboko u sebi. Čovek je nepopravljiv, njegova sudbina je nepromenljiva, on napreduje isključivo u svojoj doslednosti. Duboki san neće nestati sam od sebe, neophodna je borba. San hoće da važi gotovo kao istiniti i od budne stvarnosti, a kada bi se o tome moglo govoriti i još ostati razumljiv, živeli bismo u svetu dostojnom čoveka. Šta nas to koči? Često pred sebe postavljamo kočnice, ili je to strah od neizvesnosti i kako bi izgledao naš život da ga vodimo u potencijalu? Mi smo ovakvi kakvi jesmo samo da bi postali drugačiji. Početak poznavanja sebe jeste kada se čovek zapita ko je ovaj što govori u nama, možemo li da se oslobodimo misli da se ne odvijaju same za sebe. I uzgred bi možda dodao jednu rečenicu koja možda i dosta grubo zvuči. Početak poznavanja sebe jeste zapravo trenutak kada čovek bude užasnut samim sobom. Probuditi se znači shvatiti sobstvenu bespomoćnost, sobstvenu mehaničnost, i to je zapravo odgovor na vaše pitanje. Gde ste još imali priliku da predstavite ovu knjigu? Knjiga će biti predstavljena u nekoliko gradova. Najpre mislim da će u januaru mesecu biti predstavljena u Kučevu, kako je rečeno. A što se tiče vrednosti ovog teksta, još bih želeo da dodam da izbor koji je ponuđen našoj inače dualističkoj ljudskoj prirodi u istinu je u isto vreme i krajnje lagan i nesagledivo težak. Hoćemo li biti dostojno biće ili slabi ljudi koji će straćiti vreme? Pitanje koje bismo mogli postaviti sebi, i ujedno mi se čini da je na mestu, jeste da li smo uspeli da pronađemo tragove sebe samoga i siđemo u okno svoga bića. Pomoći čoveku da samoga sebe prepozna, doživi sobstvenu ukupnost i prestane da čami u tamnici sobstvenih misli koji se roje, najuzvišeniji je cilj. Mogao bi da budem od koristi, jer pojavne slike sveta stvarnosti vidim očima izvan vremena, međutim na ovome mestu se pojavljuje zidić koga je praktično nemoguće preskočiti i na kome je ispisano: može ti se pokazati put, ali dalje nastavljaš sam. Večeras imate i pomoć, to je muzička pratnja. Pripremili smo divan muzički program. Duško Radisavljević, gitarista, bard muzičke aranđeloške scene, Vlada Petrović Petra, sjajni pevač i gitarista, i ono što će biti iznenađenje ove večeri jeste duet koji ćemo otpevati gospođa Danijela Milovanović i ja.
dok ne